Navatam ti ja nekog frajera, da moj Ronaldo ne sazna, eno kupa se tamo u laforu i vozimo se mi u auto i sad idemo ispod nekog mosta i Ronaldo me gleda, ništa Esmeralda, kako si Esmeralda? Si dobro Esmeralda? Zdravo Ronaldo, jesi se kupao? Kako deco Esmeralda? Ronaldo zatvori malo vrata. Pričam se Esmeraldu. Moja Esmeralda. Da. Dobre prođe. I vozimo se mi u auto i kažemo njemu skreni malo tamo ispod mosta. Ima tamo jedan deo gdje se svi vlačkaju. Rekao malo da se bolje upoznamo. I on skrenu i zakući. Rekao šta je bilo? Kaže, mrak tamo. Rekao nije valjda se bojiš mraka. Ma ne bojim se mraka, kaže, nego vidi, kaže, tamo neki jebarnik. Rekao, pa dobro, što ima veze, idemo i mi tamo. Ma kaže, bezi preluda ženo, te ću tamo. I on se ladno okrenu i bega tamo